kao što smo pomenuli u prethodnoj priči, Srbija, zemlja košarke. Film Bićemo prvaci sveta govori o svetskom prvenstvu u košarci 1970. godine, ali i još mnogo toga, je li tako? Sa nama su gosti... Tako, pun studio, da gotovo ko rezervna klupa, mada nije rezervna klupa, ovo prvi tim. Kolega je rekao, ako bude više, ako dođu devojke iz filma, da ja odem, da možda stane što više njih. Šali se, Tanja, nisam to rekao. Marija Stokić, Pavle Kunđić, Strakinja Blažić i gospodin Aleksandar Radošević sa nama, glumci, a imamo i člana producentke kuće Intermedia Network. Dobrodošli u dnevnu sobu. Hvala vam. Ja se nadam da vam se dopada. Ovo nekako, ova naša scenografija, otprilike mu dođe iz onog vremena. Koje opisuje upravo film? 46. ili 70. To je raspon od 25 godina. Više nekako 70. godina. Ajde da krenemo od vas nekako. Vi imate zadovoljstvo da sada čitav tim, ne znam, od gospodina Darka Bajića i preko vas da radite sa nevjerojatnom ekipom mladih ljudi. To je naš koncept koji smo onako nekako zacrtali od prvog dela, mislim, poređenje sa Montevideom, pošto je to naš projekat, naravno, kao što znaju gledalci. Taj koncept je od početka bio u dogovoru sa režiserom, ranije Bjelogrlićem, a sad Bajićem, da zaista damo priliku mladim glumcima neafirmisanim i da prosto da ih, ono, ko dete kad uči da pliva, bacite ga, malo možda grubo izgleda, da nekoga bacite, a nekoga polako uvodite u celo taj posao i celu tu priču. Tako da smo nastavili sa ovim filmom i siguran sam da ćemo da nastavimo i sa sledećim filmovima, projektima koje budemo radili, da afirmišemo mlade glumce, jer ja mislim da je to veća dobit i od finansijske i od bilo koje druge, jer sa tim mladim glumcima iskustvo nas uči da prosto deci u Srbiji i svuda, gde god se prikazuje film, ponudimo neke nove vrednosti, nove idole, nove likove na koje će deca da se ugledaju. I u ovom vremenu, pravo da vam kažem, to je stvarno veliki benefit. Javljaju se na društvenim mrežama mnogi ovi kritičari koji se u sve razumeju pa kažu da ste odradili isti film, samo se sport promenio. Nije tako. Mi jesmo odradili isti film i uvek ćemo da radimo isti film i dao Bog da svi rade takve filmove. Kažem ponovo, mislim, i dosađujem ono ko Švaba tralala, vrednosti koje nosi ovaj film i prethodni filmovi su univerzalne. I onda je u tom smislu isto. Ali imate potpuno drugu energiju, imate nove likove, bespotrebno je da se pravi paralela osim u tom univerzalnom smislu. Imamo definitivno jedan novi lik, ne samo tvoj, i čini mi se da tako beše, ispravim ako se ne veram, prva ili makar veća prva filmska uloga. Ja sam jedan. Da. I to uloga, ajde možda, mnogo je tu junaka, nevjerojatan broj istorijskih ličnosti što se košarke tiče uopšte istorije Jugoslavije, ali jedan od ona četiri osnivača, je li tako, jugoslovenske te škole košarke. Da, jedan lik Nebojše Popovića, čovjek koji je bio otac jugoslovenske košarke, neko koji je svojim autoritetom i znanjem stvarno izgradio jedan veliki autoritet kako u svetu košarke, tako i u svetu novinarstva, jer je bio posle uspešni urednik radio televizije Jugoslavija. Ovaj film zaista, Aleksandar je sve već pomenuo, manje više vezano za film, jedna jako pozitivna priča, optimistična, koja je potrebna današnjici naše, kakva je, takva je, jeli, i mislim da će se ljudima dopasti, nadam se da će film dobro komunicirati sa publikom, jeli, zato smo ga i pravili zbog publike. Premijera u Beogradu je bila 26. a danas u Vilenom gradu kod nas ovde u Nišu, specijalna projekcija od 19:30, vi ćete se malo družiti sa Nišlijama? Da. Ako je meni bilo upućeno pitanje, da, družit ćemo se i to dva puta i posle projekcije u 8, čini mi se. Da, u 10:10 je poklon. Će biti poklon, da, i u 10:40. U Kupinu. Tako je, tako da ćemo se družiti, jako smo raspoloženi i radujemo se tamo. Kako vam bilo da se sad spremate za tu epohu, ajde, ne tako davno, mi smo zaista evo kroz Montevideo koji pominjamo je približeno jedno vreme kao romantično i lepo, ono predrasno, 30. godine, a evo sada nekako vreme 70. za koje, meni je jako drago što je ovde obrađeno, ja hoću da kažem koliko god se prisjećamo nekako kao tog lepog vremena, nekakvim mlađim generacijama, je to predstavljeno kao neko vreme neke
manje više veštačke države, kao nešto što možda nije baš bilo pravno, nego, pravo, nego eto, ali ovde su stvarno neke iskrene emocije, čini mi se u filmu. Nije, ja ne vidim ništa veštačkog u tom vremenu, samo vidim da je sad iz ove vizure današnjice, da je to vreme bilo vreme obnove, jednog kolektivnog optimizma i jake motivacije, sad ne znam koliko vremena imam, ali u filmu se prati epoha od 45. godine do 70. Govorimo o košarci Jugoslavije 45. godine kad nema ništa u Beogradu. Znači to su ljudi koji su završavali fakultete, koji su učili jezike, koji su postavili stub jugoslovenske košarke u tom trenutku sporta koji je bio nepoznat, a posle se to je li odrazilo na evropsku košarku. Govorimo o ljudima i o vremenu koje je zaista koje zaista treba da bude neki uzor i neki putokaz kome treba da se ide. Naravno da je današnje vreme tako kako je, ali da, mislim da se ogradimo te vrste nostalgije, ali te neke vrednosti koje je i Sale spominjao su jako važne i za mlade generacije, i za stare, i za sve nas na jednom kolektivnom nivou. Imate interesantno Amerikanca, možda vam priča kako je bilo 70. u Americi, kako je taj poraz u njegu. Da, jel imamo mi, to ste da pitamo, imamo negativac u ovom filmu? zapravo i ne. Vidite, nema jedan negativac, ali ja sam probao tu odgovornost da uzmem na sebe i nekako da napravim pobedu njihovu slađu tako što sa mojim nerviranjem, sa mojom histerijom kojom imam prema celoj utakmici, da napravim pobedu koju znamo već da će se dogodi, malo slađu za gledaoce. Prvobitno sam mislio da ću glumiti Tala Brodija, pa se to onda promenilo posle mesec dana vežbanja njegovih pokreta i svega toga, to je malo palo u vodu i onda sam shvatio da moram jednostavno da dočaram priču sa tim, da dodam taj negativni element. Stvarno, on je jedini negativac u filmu. Dobro, devojke vole loše momke, tako da ko zna ko će imati najviše fanova posle. Dobro, mi ovde imamo boga mi dosta devojaka, koliko sam imao maka na traileru, kažem nisam pogledao film, video, ima tu puna koleginica. Da, ima. Vladimir, ako ne pitao koleginicama, kao da ću da čaga ste došli. To je lepo, da. Pa ima jedno desetak ženskih uloga. Nekih manji, neki su manje, neke veće, ali ima da desetak. I od toga je, kao što je i Aleksandar rekao, dve glumice koje su već imaju nešto iza sebe, nama ostalima je zaista data jedna velika šansa i kroz film, a i kroz seriju koju ćemo sada kroz relativno skoro krenuti da snimamo, tako da smo zaista, isto smo i mi deo te košarkaške ere tada, i mi i žene su tada, mi smo košarkašice Crvene zvezde, tako da smo i mi isto vredno trenirale kao muškarci. Nešto bih ispitao što me jako interesuje od samog početka onako filma i defima, ne znam i Strahinju možda, veliki broj vas je glumio likove koji su još uvek živi, ili likove koji nažalost više nisu sa nama, ali kojih se ljudi jasno sećaju, znači nego im istorijske likove. Imamo čak onaj slučaj da sinovi glume očeve, Krešimir Ćosić nažalost nije živ, gospodin Kapičić jeste, a opet imamo, kažemo, evo žive poput Bore Stankovića. Koliko je to povećalo odgovornosti? Kako nije? Vi igrate ličnosti tačije koje su postojale i naravno da je to mač sa dve oštrice, svako može da kaže, nije bilo tako, bilo je ovako. Ali sjajan potez Intermedije, Network je to što su snimili dokumentarac, bili smo prvaci sveta koji ide na javnom servisu, koji je jako dobar dokumentarac i gde manje više igraju svi akteri, naravno koji su živi tog vremena, a ovaj film je opet neko naše viđenje stvari i celo tog vremena, tako da mislim da, ja se nadam, nisam još čuo reakcije Bore Stankovića, ali ja se nadam da smo uradili jedan dobar posao. Ja sam razgovarao, ja ne znam da li gledaoci Zone znaju da je na premijeri filma u Beogradu u četvrtak 26. bili su Bora Stanković i Srđa Kalember, koji su isto, Srđa Kalember se pojavljuje više u seriji koja je snimljena više od pola, ne počinjemo tek da je snimamo, imamo još malo da se radi serija, da se završi, Bora Stanković naravno, došli su iz Hrvatske Skansi, Tvrdić, Plećaš i Ivo Danevo iz Ljubljane. Ja sam bio njihov direktni domaćin i moji prijatelji i kolege iz Intermedije. Ja sam razgovarao sa njima posle utakmice. Bora Stanković je toliko bio uzbuđen da mi je rekao da je
plakao tri puta za vreme, ali kažem, te reminiscencije koje je on imao u glavi i sećanja, verovatno su, ajde da kažem, subjektivni, ali pola hale je plakalo u Beogradu na premijeri koji nisu... Vi sad pričate, ja sam se naježio, ja da čekam da jeste, film, jeste, da jeste, da stvarno je bilo potresno, mislim, potresno, ne, lepo, taj osjećaj koji vam se tada rađa, to jesu suze ili neke radosnice, jer je na kraju napravio happy end, jel? Pomenuli ste seriju, to znači da više nećemo gledati Bolji život iznova, iznova i srećne da gledate, ljude. Sad ćete da gledate iznova i iznova, bit ćemo pravci sveta. Što je dobro. Bolji život ima gledanost. Mi smo na Montevideu, opet ponavljam, mi smo imali skoro isti rejting kao premijerno kad je serija išla. Znači sve što je dobro, ljudi vole da gledaju po dva, tri, četiri, pet puta. Mi možemo da se s tim stvarno šalimo i... Hajde da upotrebim malo banalni za sprdamo, ali ako neko nešto ima gledanost, ne skida se. To vi najbolje znate na televiziji. Koliko, ajde, te prve sada reakcije publike, mogli ste da čujete malo Beograd, ne znam, evo svo troje, sada Niš, šta vam publika kaže, ne sad ovi likovi. A evo sada, mi smo bili u Novom Sadu, bili smo u Kraljevu, u Kragujevcu, sad u Nišu. Reakcije su pozitivne jako, dosta mladih ljudi, dece, koji su, barem ja sam stekao tako utisak da su onako poprilično euforično doživjeli ceo film i jako mi je drago zbog toga, jer valjda film i treba da se bavi mladim ljudima, jer to je, mladi ljudi su budućnost jedne nacije i jako je važno da se održi zdrav duh, zdrav način razmišljanja i pogleda na svet, nekih pravih vrednosti. Jako mi je drago zbog svega toga, evo, mi smo sad u Nišu i drago mi je što smo ovde. Zaista, svi su nas lepo dočekali i očekujem večeras da će, eto, da bude i kao i ostali gradovi, možda čak i bolje. Ja moram da vam kažem samo još jednu rečenicu. Prvi put kada smo bili u Nišu 2011. godine, ti momci iz Montevidea su bili nepoznati. Isto kao ovi danas. Nišlije su ih prepoznale, bez obzira, mislim, njihovu simpatija je bila obostrana. I zato i za drugi deo, i sada kad dolazimo u Niš, mislim, stvarno očekujem ono takvu izliv emocija, zato što prosto Nišlije, što kaže Darko Bajić, vole film, da na tvrđavi kada su festivali, da li je kiša, sneg, mislim, dobro, nije sneg, naravno, u avgustu kada je festival, nego vole kišobran, stoje, gledaju, i zato je poseban osjećaj. Jedne godine je tako festival obezbedio kišobran. Poseban osjećaj kad se dolazi u Niš. To je centar juga i Srbije i ovo je zaista i naša velika odgovornost, strepnja kako će, ali i radost što dolazimo ovdje, jer znamo da ljudi poznaju film. Kišobran su već tradicije, oni ne znaju taj aplauz. Ja sam siguran tamo do avgusta da će biti prepuna letnja pozornica, tako da... Nadam se da neće neki drugi projekti da vas odvedu i da budete na pozornici. To je jako važno, to što je pomenuo Sale. Jako je važno da se održava kultura, ne samo u Beogradu. Meni je jako drago što idemo na turneju po svim gradovima Srbije. I drago mi je što čujem da se Niš i Nišlije interesuju za kulturu i za film. To je zaista, to je jako važno. Kultura je identitet jednog naroda i ovakvi filmovi vraćaju identitet jednom narodu. Kada dođu košarkaši sad sa svetskog prvenstva i budemo drugi na svetu, pa gde ćete bolje privilegije nego da ste odavde i da smo svi nekako zajedno, da se ujedinimo, jer to je jedini put ka nečemu. Naslonilo se zaista sjajna stvar za košarku i to je drugo mesto. A i u istoriji je tako. Mislim, mnogi nas pitaju novinari, jel kao ovaj film populariše košarku? Mislim, nismo mi iz Zimbabve, nismo Srbija, Jugoslavija koja ima toliko medalja da to je zaista glupo pričati o tome. Ovo je samo jedan mali naš doprinos košarkašima koji su... Vrati ono dobrodošli u zemlju košarke, ja ne znam. Moj otac je bio fudbalski golman, ali on je baš pričao, ja se uvijek sećam, o toj 70. godini, o košarkašima sa većom strašću nego o fudbalu. Da, jesu. Ne, mi smo to, ne znam ko je od trenera rekao u dokumentarcu, da je najbolji kolektivni proizvod bivše Jugoslavije košarka. I sama činjenica da na poslednjem evropskom prvenstvu u Sloveniji svih šest reprezentacija bivše republike su igrali. A na svetskom od šest reprezentacija iz Evrope išlo je tri. Iz Jugoslavije, bivše Jugoslavije. Tako da to je, ovaj film je zbog toga. Boga mi, vi ste se dobro pripremili za uloge, poznajete tematiku, sve do detalja. Ja se nadam da će onako krenuti, kao kad su ono odbojkaši krenuli pa počeli ono da se razlače mreže, da će sad opet neki novi košavi, baš kao što ono vi podižete u filmu,
Ja sam skoro postoji nešto slično iza Niške tvrđave video da se javljaju neki koševi. Jer nam se će zaista tako biti, da opet malo u kvartovima, da nam kraju onako... To je dobitak veliki. Ako deca počnu da igraju košarku po parkovima, po školskim ovim dvorištima, to je najveći dobitak. Pa i mi igramo, ja isto sad kad je bilo svjetsko prvenstvo, kako se završilo, zovemo drugare, ajmo se na košarku. Da kolegi kažu tvoje ono što sam ja makar gledao intervjuo, da si najbolji tamo, makar za što se basketa tiče. A ne, to da sam najbolji, zaista. Ne, od glumaca. Ne, ima, misliš za košarku, što se tiče košarke, ne, što se tiče košarke ima zaista momaka koji su trenirali ranije košarku, koji su jako ozbiljni. Ja sam tu negde, ajde. Basketaš? Glumim da igram košarku. Basketaš. Iako sam je trenirao, ali nisam toliko dobar. Ako sada ne bude vremena, onda vežbite tamo za avgust, pa kad dođete na festival, možemo. Možemo da igram 5 na 5. Može. Htjela sam da pitam debitanta, jesi podelio neke autograme? Kakav je osjećaj bio za onaj prvi? Čak i u devojčici ispred televizije to. Bilo je jako onako... euforično, ali... Jesi zaboravio kako se zoveš? Ne, zato što u jednom trenutku kao, znaš, shvatim, kao, ne znam prvi koliko autograma sam delio, kao čovječ, koliko loše piše. Baš loše izgleda. Aj kao malo da se potrudim. Jel daju negativci autograme? Pa ništa si, kao što ona reče, devojka vole negativice, ima to toga u životu, tako da... Pa ima, prvih par autograma sam podelio juče i bilo je onako baš zanimljivo da dolaze i da su svi zainteresovani, iako verovatno nemaju pojma ko sam i šta sam. Bilo je onako lep osjećaj, hoću da nastavim ovo da radim i nadam se da sam nekoga usrećio s tim. Ja ću sad biti usrećen, nemoj da košuljica od emisija, ali Mariji. Ali Mariji ovako sa sve... Nisam ni sumnjela. Sa sve hemijskom, nego da napravim neku podlogu, da ona može lepo jedan meni autogram... Da može jedan lepo meni autogram ovako u emisiji da ostavi. Momci će evo devojčicama posle... Sa leve i sa desne strane, neka želja ili... A kako god, evo, kako god. Ajde, evo sam. A moglo mi i na ovoj košulji. E, sad ja dobijem ovako autogram za pamćenje, čuvat ću to na košuljici. I hvala vam što ste bili ovdje. Ja zaista, toliko nam je i nama prijatno da ne bismo prekidali ovaj razgovor, ali verujem da i vas dosta obaveza čeka. Evo, izvoli. Verujem da smo mnoge zaintrigirali, a i da ste vi samom tematikom u suštini zaintrigirali ljude da obavezno pogledaju film Bićemo prvaci sveta. Hvala vam puno što ste došli u naš grad, što ste došli u našu emisiju, što ste odvojili vreme za druženje sa nama. Nastavite da pravite ovakve filmove. Hvala vam na pozivu. Rukomet sledeći. Prvo tenis. Da. Vanja Udovičić njemu traži vaterpola. A da, vaterpola. Ima dosta, ima da se snima. To je lepo, to je lepo. I tenis i... Da. Nole kad mi ste. Hvala vam na vreme. Hvala vam.